Posle dve godine neizvesnosti zbog pandemije, koja nije dozvoljavala planiranje na duže staze, u fontani su za Uskrs sve na vreme pripremili. I gosti su, sudeći prema prodaji aranžmana, blagovremeno rezervisali svoje mesto u ovom hotelu. Ove godine, kao i svih prethodnih, imamo tu sreću da smo već evo više od mesec dana pre samog Vaskrsa prodali kompletan kapacitet hotela Fontane i radujemo se vikendu koji je pred nama da ugostimo te gosti. Uskršnji aranžman u hotelu Fontana namenjen je prvenstveno porodicama jer deci pruža različite pogodnosti. On je svakako uključivo decu do 12 godina potpuno gratis, uključuje kreativne radionice u našoj dečjoj igronici koji se odnose upravo na mališane, za njih ćemo organizovati i takmičenje u kucanju jajima kao i izložbu jaja koje će oni ukrasiti zajedno sa našim animatorima. Kako za Uskrs, tako i za praznik rada, Fontana je unapred rasprodata. Mi smo naše goste navikli da taj 1. maj slavimo tradicionalno, dakle jednim urankom na planini Goč i radujemo se tom vikendu. Svi kapaciteti su manje više popunjeni. Ovaj paket je takođe uključivo uslugu polupansiona i deca su do 12 godina bila potpuno gratis u paketu. U hotelu Fontana kažu da imaju i rezervni plan ukoliko vremenske prilike ne budu naklonjene prvomajskom uranku na Goču. U svakom slučaju ne odustaju od tradicionalnog izleta na Vrnjačku planinu.